Nakon par godina pauze zbog korone, ove godine će biti organizovan sajam, on će biti organizovan narednog petka, to je 13. maj, od 11 časova do 14 časova u Hali Kej. Sajam organizuje NSZ, služba za zapošljavanje. Na sajmu će se prezentovati, izvršiti prezentaciju svoje škola, sve srednje škole iz Pirota, ali i iz okruga. Pored srednje škola iz našeg okruga, neka se pojavi neka druga škola iz nekog drugog okruga ili možda neka viša škola ili fakultet. Sajam je prilika da roditelji i učenici na jednom mestu vide sve škole. Znači, mi sve škole radimo prezentaciju tokom cele godine, našto tokom proleća. Ali ovo je prilika da na jednom mestu imate sve škole, da uporedite njihove profile, da čujete direktno na licu mesta profesore, da vidite nešto od materijala koji smo spremili ili neke prezentacije. Tako da, drago mi je što opet postoji taj sajam i nadam se da će odziv učenika biti veliki iz osnovnih škola, da će učenici doći organizovano, ali opet pravim bitno za roditelje, jer roditelji vrata su otvorena hale i mogu da vide sve škole na jednom mestu i da pitaju sve što im možda nije jasno ili što bi trebali da znaju od profilima.